A profesor Ilija Kajtes sa nama, dok ne stignu naši naredni gosti, moramo da kažemo ipak, ovaj danas nedelja je, pa imamo jedno, da kažem, lepo dešavanje. Sportsko, kulturno, naravno, u pitanju je maraton, pa malo je teže doći do nas i do nekih delova grada. Profesore, vi ste tu kod nas u kraju, pa nije bilo tih problema. Da. Idemo na, naravno, bezbednosne teme kada govorimo o crnogorskoj kriminalnoj hobotnici i ponovnom hapšenju Darka Šarića. Nekako ta cela tema je bila pomalo zaboravljena, a onda čini nam se odjednom ponovo je postala aktuelna njegovim ponovnim hapšenjem i novim situacijama vezanim, naravno, za ovaj slučaj. Vidite, mi zaista poslednjih 30 godina ovaj region ima jako velike probleme sa onim što bi se mogao nazvati organizovani kriminal. Najveći problem u borbi protiv organizovanog kriminala jeste upravo to što je taj kriminal, zahvaljujući enormnim novčanim sredstvima, zaradama, uspeo da se u velikoj meri infiltrira u političke strukture nekih zemalja, ex-Jugoslavije, pogotovo onih zemalja koje spadaju u kategoriju tih takozvanih slabih ili nedovršenih država. I praktično mi sada, kada je u pitanju recimo region ili države kao što su Kosovo i Metohija i ta takozvana lažna država, dakle, lažna država Kosovo i Metohija ili Crna Gora, mi praktično imamo jednu vrstu problema da razlučimo da li je politika u službi kriminala ili kriminalnih tih hobotnica ili su kriminalne hobotnice u službi politike. Dakle, neverovatno je ta vrsta isprepletenosti. U pitanju je ogromni kapital, u pitanju su ogromne, da kažemo, zarade i da zlo bude veće uključenost mnogih inostranih faktora, dakle onoga što bi mogli nazvati međunarodne kriminalne grupe ili kriminalne hobotnice ili kriminalne organizacije. Tako da je zaista pred, recimo, novim vlastima u Crnoj Gori, naravno, ta borba je i kod nas apsolutno uvek neprestana borba. Dakle, vi ne možete tu nikada završiti tu borbu protiv organizovanog kriminala ili kriminala uopšte, kao što, recimo, čovek uvek mora da se bori protiv bolesti. Dakle, da bi imao elementarno zdravlje, on mora uvek imati preventivu protiv bolesti. Tako je i kriminal. On je praktično jedna bolest koja se ne može potpuno eliminisati. Mislite da trenutna situacija pogoduje ili ne? Znate šta, ovde je jako važno da je situacija u Srbiji u poslednjih 10-15 godina izuzetno stabilna, da srpske vlasti su se obavezale i krenule u akciju borbe protiv kriminala. I to je za ovaj region jako dobra vest zato što je država Srbija praktično jedan stub sistema i jedan stub sigurnosti, jedan stub, rekao bih, organizovane borbe protiv kriminala. Međutim, ove druge države, kao što su Crna Gora i lažna država Kosovo i Metohija, oni su uvek u nekim političkim previranjima. Vi ste videli sada da je formirana vlada Crne Gore gde praktično premijer ima 3-4 mesta u parlamentu. Dakle, to su nestabilne koalicije i kada su situacije takve nestabilne, nedefinisane, onda je to odlična prilika i odličan milje i odličan teren za organizovane kriminalne grupe. Dakle, čim država malo popusti, odmah organizovani kriminal digne glavu. To vam je kao kada u organizmu padne ta, ajde kažemo, zaštita, praktično odmah na čoveka kreću bolesti. Dakle, čim padne taj imuni sistem, a imuni sistem je u državi ono što je snaga institucija, snaga policije, snaga službi, snaga tog represivnog aparata, mnjenje javno. Dakle, čim je država nedovoljno stabilna, politička situacija nedovoljno definisana,
onda ima mnogo prostora za delovanje tih organizovanih kriminalnih grupa, imajući pre svega da je u pitanju ogroman novac i da su oni deo, nažalost, toga jednog međunarodnog sistema koji je prisutan u ovoj regiji. Da. I kada govorimo, zapravo vratimo se na Darka Šarićina povezanu sa kriminalnim klanom Veljka Belivuka. Koliko je to zapravo sada moglo da bude nama poznato u nekim elementima? Baš se pominjalo, sećam se, negde kada je bila i ona mašina za mlevenje mesa i sve ono što se razotkrilo o tome, o delovanjima, u stvari klana, negde smo povezivali i mnogi su analitičari rekli da nije to bilo nešto što je kod nas na prostorima viđeno. Čak se i pominjao klan Darka Šarića, a sad da vidimo da putem, naravno, Sky telefona koji su razotkriveni, videli smo da je on u stvari nalogodavac. E sad, da li je vrh piramide ili nije? Da li je vrh piramide politički ili mislite da je negde van Crne Gore i van regiona? Znate šta, to je zaista vrlo teško otkriti. Pitanje uopšte da li će to biti otkriveno, zato što je to jedna zona visokog rizika i na neki način obično i nažalost u tim kriminalnim strukturama oni koji su glavni igrači, oni su negde duboko u senci, pokriveni. Postoje oni igrači, odnosno oni vojnici i oni kuriri ili izvršioci tih gnusnih dela koji imaju neko svoje ime i prezime i lice, a oni centri moći, oni su negde duboko potisnuti, sakriveni. Moguće je da su oni u političkim strukturama u ovom regionu, ali je još izvesnije da su oni negde u nekim centrima svetske moći, zato što ono što je najprivlačnije ovim kriminalnim delatnostima jeste da je u pitanju ogroman novac i vi kada imate i posjedujete ogroman novac, vi praktično možete sa tim novcem da mnogo toga kupite ili mnoge ljude dobijete na svojoj strani ili na neki način ih možda potplatite da ne vide sve, ne urade sve, ne učine sve. Znači imate s jedne strane jednu vrstu na izgled paradoksalnosti da oni koji su čuvari zakona i reda i poretka žive vrlo skromno i žive od svojih plata. S druge pak strane, oni koji su s druge strane zakona tim istim čuvarima reda nude basnoslovne sume za određene usluge i jedina nada za organizovane države, za sistem, za politički sistem jeste u tome da mi iškolujemo ljude koji će biti profesionalci, koji će biti patriote, koji će shvatiti koliko je to velika opasnost ne samo za državu i društvo, nego i za porodicu, za njihovu decu, za našu decu, za naše unuke. Tako da je to jedna, rekao bih, kosmička borba između svetla i tame, između dobra i zla. Tako da praktično vrlo je teško definisati gde su centri, ali... Teško je definisati koliko blizu se stiglo do tih centara. Znate šta, postavlja se veliko pitanje koliko mi imamo, recimo, kapacitet kao država, kao služba, kao taj, da kažemo, represivni aparat, da možemo da stignemo do nekih svetskih centara. Dakle, praktično treba imati u vidu da mi, recimo, kao zemlja imamo određene kapacitete i da su tu, ako su u pitanju, a jesu ti veliki svetski igrači, da mi praktično bez pomoći tih obaveštajnih službi, tih najvećih zemalja, vrlo teško mi možemo ovakvi kakvi smo, da praktično tu postignemo neke rezultate. Pazite, radi se o tome da tako su moćni ti centri da oni mogu da sebi priušte da angažuju podmornice. Pazite, podmornice koje će prenositi
te narkotike. Dakle, i kako je moguće, profesore, da takve stvari prolaze, evo, na primjer, da nisu pre postojala saznanja, da se ćutalo, mislim, toliko je ljudi, na primjer, iz kriminalnog klana Darka Šarića bilo u bekstvu, ima tu još imena, ljudi o kojima se sada ne govori, ali ko u stvari odlučuje kada će te informacije biti saopštene? Recimo, nemoguće je da nešto nije bilo poznato. Znate kako, uvek u suštini odlučuje vrh države, jedne, druge, treće države. Dakle, oni procenjuju koliko je to politički njima, ajde kažemo, koliko je pravi trenutak. Jako je važno naći određeno vreme. Dakle, ako vi, uslovno rečeno, figurativno istrčite u nekoj akciji, a da niste sve pripremili, vi praktično možete da doživite fijasko. Ono što je posebno veliki problem za službe bezbednosti jeste da oni moraju imati tako čvrste dokaze koje će ubediti sud da to delo je inkriminisano i da taj čovek ili ta organizacija da su zaista učinili zločin ili da su učinili nešto što je protiv zakona. Dakle, jedno je indikacije, jedno je kada vi imate neka određena saznanja, a potpuno je drugo da vi nedvosmisleno ubedite sud da to što ste vi priveli nekoga, odnosno nekoga procesuirali, da je to dovoljno da on bude osuđen. Dakle, to je ogroman problem za naše službe bezbednosti, za službe dakle, MUP-a, policije, oni koji se bore protiv kriminala, da vi date dovoljno validne argumente, materijalne dokaze da je to sudu dovoljno. Pritom, znate kako, te kriminalne grupe kao hobotnice, oni su prisutne svagde. Oni pritiskaju i tužilaštvo, pritiskaju i potkupljuju ljude iz sistema koji se bore protiv njih, sudije. Znači, to je jedna, rekao bih, vrlo, vrlo opasna zona i tu mora država maksimalno svim kapacitetom da stane u zaštitu sudija, tužilaca, ljudi koji nose uniforme, ljudi koji u civilu se bori. Dakle, država mora biti, pokazati da je ona tvrđava koju ni jedan sistem, bez obzira koliko moćna hobotnica, da ne može da uništi. Dakle, ako je država prava i ako oni koji su na čelu države su istinski patriote i vode državu u pravom smeru, ona je nesavladiva. Prednost države je sledeća. Vi imate ljudi u uniformi. Oni imaju sistem, imaju organizaciju, imaju masivnost, imaju, rekao bih, bezličnost. Dok su ljudi vezano u kriminalnim grupama, ipak bez takve velike moći i pomoći. Vi kad se sukobite sa policijom, vi se sukobljavate sa hiljadama, desetinama hiljada pripadnika policije koji su na istom zadatku i za koje stoji najveća moć koja se zove država. I ostalo, monopol zakona. Dakle, tako da praktično samo je problem ako oni uspeju da se infiltriraju i one ljude koji bi trebali biti čuvari, da ti čuvari štite one koje bi trebali da procesuiraju. Onda je to najveći problem. Dakle, problem svih problema je i u stvari zadatak svih zadataka je očistiti sopstvene redove, kako su to nekad govorili komunisti, od sopstvenih mangupa. Ali to je najteže. To je najteže, naravno. Sa nama je i profesor Ratomir Antonović sa Fakulteta bezbednosti. Profesore, dobar dan. Dobrodošli. Jutro, jutro dan, zavisi kako je ko. Nije vas bilo lako naći danas, ali našao sam vas. Ali dobro, opravdan je razlog. Ipak je, da kažemo, jedna sportska manifestacija i kulturna u pitanju. Tako da, nema vese, mi smo vas sačekali. Dobro je da ste došli i dobrodošli. Evo sad, ovo je Srpski telegraf, vezano za temu, naravno, Darku Šariću. Nekako imali smo priliku u jednom trenutku da vidimo da ipak se čeka i
suđenje i sve ono što dolazi, kao i naravno vezano za bivšu državnu sekretarku. Suđenje će biti nastavljeno u sredu, tako da ćemo vidjeti i tu zapravo kakve, o tome ćemo isto pričati, ali najnovije pošiljke balkanske mafije otkrivene na Malti, tovar droge za Milovog prijatelja. U pitanju je kralj banana, evropski kralj banana, Izet Rastoder, biznismen crnogorskih korena, nastanjen u Sloveniji, predsjednik je firme, jedne firme, koja stoji za pošiljke banana i za kompaniju isto jednog trgovinskog lanca, jako poznato i u Crnoj Gori, a u kome je, u tom trgovinskom lancu, je pronađen kokain. Znači, evo ovdje imamo novu, tu u stvari hobotnicu, koja, kao što smo i rekli negde u razgovoru sa profesorom Kajtezom, da je to zapravo razgranato na ceo region. Upravo tako, i to je još jedan pokazatelj jedne nama vrlo neprijatne činjenice da balkanska mafijaška hobotnica i dalje radi. Dakle, koliko god mi pokušavamo da joj stanemo na put i koliko god pokušavamo da je skratimo za glavu, uslovno rečeno, mi u tome i dalje očigledno ne uspevamo, jer ovaj upravo pokazatelj nam govori da je Milo Đukanović i njegova državna tvorevina zasnovana na kriminalu upravo i dalje, da kažem, stožer kriminala na Balkanu i na Balkanskom poluostrovu i ovom našem delu države, odnosno delu sveta. Tako da je to jedna činjenica koja je veoma, kako da kažem, negativna i koja ukazuje upravo na nemirovanje naše, odnosno ne naše, nego globalne mafije. A što znači, kaže, šverc cigareta u Crnoj Gori je klinički mrtav? To je rekao Dritan Abazović. Kako to tumačimo? To je jedna to je rekao Dritan Abazović. Kako to tumačimo? To je jedna izjava bez ikakve osnove, mislim, jer Dritan Abazović ne bi bio danas premijer u Crnoj Gori da nije šverc cigareta napredovao i razvijao se, i delimično je i on rezultat tog kriminalnog delovanja i kriminalnog miljeja crnogorske države. Mi, nažalost, u Crnoj Gori, mislim, dugo još nećemo dočekati kliničku smrt ni jednog oblika kriminaliteta kojeg ima, i ne samo, vi ste spomenuli, jedan od možda najdrastičniji, kao što je trgovina šverc cigaretama, ali tu imamo i šverc narkoticima, imamo raznorazne oblike kriminaliteta, organizovani kriminal se upravo iz Crne Gore kao epicentra dalje razvija po svim balkanskim zemljama. Mi imamo u Beogradu uvezeni kriminalitet. A gdje je najveći epicentar u regionu? Epicentar u regionu je Crna Gora, delimično se preliva na prostor naše južne pokrajine Kosova i Metohije i naravno Albanija, kad govorimo o kriminalu koji je vezan za narkotike. Tako da to je taj epicentar kriminala na ovom podneblju i mi smo svi, hajde da kažem, donekle žrtva tog epicentra, dakle Crne Gore, Kosova i Metohije i Albanije, odakle se širi taj kriminal na ove ostale krajeve. Da, Blažo Marković je nama sindikat policije i policijskih starešina. Konačno da sam došao pored ovih... Jesi točao maraton? Ma, ono, više ne liči na maraton, šetaju ljudi, treba da se ono... I onda sam, ne znam ni sam, sad više gdje sam ostavio auto. To ne znam ni ja. Ali je dobro, u svakom slučaju. Gospodine, a u naš novi studiju, gospodine Marković, jedino, evo, kažem mi, vidim ovo i zvao sam vašeg kolegu, ja kažem, brate moj, pa gdje ovo, ja ne znam gdje sam, ja nalazim ovdje, ali vidim lep ambijent, lepše je nego tamo unutra. Jeste, svežije je sigurno. Hoćemo se kupati posle to sada, obavezno. Da vam kažem... Ako budemo dobri, kupaćemo se. Da nastavimo mi sa temama. Gospodine Marković, evo, i Nebojša Medović izjavio za Srpski telegraf da stotine policajaca, tužilaca, sudija i ministara je u mreži narko-duvanskih kartela. Toliko o tome, o Dritanovoj izjavi, da je kraj toj duvanskoj mafiji. I gospodin Medović je jednom prilikom, kada je gostovao u jutarnjem programu kod nas, je rekao da su ta skladišta carinska toliko otvorena, u smislu slabo čuvana, da nigde ne vidi nikakav pomak u stvari vezano za te carinske zaplene u Crnoj Gori.
dobro ste to zapazili. Pa ja sam povučao neku paralelu, to je bilo ono kad su skladište oni koji istrovaraju ovaj robu sa Balkana pronašli drogu. Ja tako, to je bilo u banana, bananama. To su aromatizovane banane, to smo govorili tamo. Jeste, o tome smo pričali, pa kad ovamo pogledamo, imamo sada jednu situaciju, to su banane onaj koje je uvozio Bokan, čini mi se da je to su njegova roba i tako dalje, i sad se to prebacilo na predsjednicu suda, koja je bivša predsjednica suda, koju on dao negde milioni ili milioni i pol evra je dao da bi ona određivala te takve stvari i tako dalje. Dakle, ta paralela tamo je jako teško. Za srpski živaj i za ljude koji žele pošteno da žive. Ja ne znam, možda ćete mi bolje reći sem piva, da li oni nešto i proizvode samo uz. Ja zaista. Ali znam da imaju dobre mesne prerađevine. Ja samo govorim o policijskom smislu. Tačno je da je preko, mislim da je malo i više, preko 100 da je to umešano naših kolega koji još uvek radi i koji se ne može očistiti. Što se tiče sad, što je izjavio sadašnji predsednik vlade, pa vidite da vam kažem, možda i postoji tu neka veza, ta više roba što se tiče cigara je više nemoguće uvesti u Srbiju. Mi smo se dosta dobro potrudili da više to se hermetički zatvori. To je kabasta roba u kartonima da se prenosi ovako, to su male količine. Ali ja prosto ne verujem njemu, ono predsjedniku sada vlade Dritanu, jer on je došao tako kako je došao, na krilima i poverenje Srba od dole koji tamo žive, u Crnoj Gori imaju državljanstvo, tako da je samo preskočio i on traži samo nešto da se udvori narodu u Crnoj Gori i da kaže, ok, sa nešto smo prestali. Ali hajde da kažemo, to je neko manje zlo, to je akcizna roba, manje se ide zato nego droga, što ste vi kolega u svakom slučaju spomenuli. Droge i dalje sve to funkcioniše, i dalje dolaze kamionima od dole, i dalje se vuče preko Albanije. Ali ko je sada nastavio, evo kada smo videli u novinama je najzapaženija i u medijima ličnost koja je bila pominjena bio Milan Milovac Cigla, i ima da se za njega znalo i od ranije negde, i u stvari mada je ta vest o njegovoj pogibiji da na početku pre dve godine bilo onako štura u jednom novinskom članku koja se sećam objavljena i niko nije mogao da pretpostavi da je, u stvari znalo se da je on desna ruka Darka Šarića, ali da ga je Darko Šarić likvidirao, to je potpuno bilo šokantno u prvoj vesti. Je li to za vas bilo šokantno ili u kriminalnim klanovima to potpuno, da kažemo, normalno i moguće u slučaju, tako, da kažemo, ti vidovi smeštanja između saradnika? Ja, iskreno da vam kažem, oni su samo jedni obični izvođači radova. Znači, gazde su još uvijek žive, šefovi su u Crnoj Gori, ovdje ima jedan uhapšen. To će se sve polako, to ne smemo da se mešamo. Ali su to politički šefovi? Pa vidite da vam kažem, to je moć, politika je moć. Dakle, oni to drže sve. Danas i tu, kao što su predsjednici suda odjednom apuntirali, više ne vrediš, našli su slabu tačku njenog sina koji je narkoman, labedna ličnost. Narkoman ili pripadnik kriminalnog klana? Pa on je priznao kad dođe te krize, razumete, ja ne znam to. Da on ide da diluje, da bi kupio drugu. On je u stanju sve da kaže i tako dalje. Tako je i na kraju ono što u policiji kažemo cinkario svoju rođenu majku i krenuo. Jer su to svesno radili ljudi iz vrha gore, najslabiju tačku si u njenoj okolini izabrali i moralo je sada sa dolaskom Dritana da kaže evo počet će nova vlada nešto da radi. U stvari isti su modeli kao ranije, još nećemo još dugi niz godina da to uradimo. Ono što ja uvijek insistiram i ovdje sam rekao za ovim stolom i kažem hermetički trebamo zatvoriti granice sa Crnom Gorom u smislu droge, u smislu svega. Da postavimo tamo jake ljude koji će to raditi. Još uvijek se vuče roba. Karika koja nedostaje, uvijek su bili kamioni. Kako je dolazila ta roba? Na sudu pita sudija kako je dolazila. Ne postoji ta karika. Mislim da će tokom iduće nedelje, ovdje jedan vaš
najverovatnije biti priveden. Imamo i u Vranju kako je ta roba tekla. Već je jedan u zatvoru iz Prepolja. On je preko Albanije, to ste dobro zapazili. Dobro, i tu imamo granicu sa Crnom Gorom. Ali ne smemo ništa da se menja. To je sve Crna Gora. To sve dolazi iz Crne Gore. Upravo tako. Nemojmo da se lažemo oko toga. Razumete? Belivuk je bio samo jedna spona i sad je počelo sad da se ubijaju ti njegovi ljudi. On je bio šef. Zašto? Zato što je imao veze sa policijom. Znači, ne može niko da bude ako... onom policijom, ne govorimo o sadašnjem. Ne sada, znači, da. Znači, Krkalovićka i to, ona je tu bila. I on je bio šef za njih sve okolo. Oni su mali bili dostavljači, izvođači radova. I šta je sad? Zadesila se droga koju su trebali da odrade i sad se ubijaju međusobno. To je čitava priča, čitava matematika. Razumete što vam kažem? Da bi jasno bilo narodu. Tako je. Jer sve, vidite, sve što ulazimo u neke dublje priče, analize, komplikujemo mi nama život koji smo ovde sagovornici, to je prosta stvar. On je bio glavni, imao je veze sa policijskim vrhom, predsjednik je došao, zadužio ministra Vulina, zadužio je Vulin UKP Pušića, dalje se sve raskomadava po ovim situacijama. Dobro, ali jako je teško bilo razotkriti sve to. I kad vidimo koliko je ljudi uhapšeno, to je ogroman rad Ministarstva unutrašnjih poslova stoji iza toga. Vidite, ovom našem predsjedniku sada pomažu. A ranije nije te... Ja nisam još nigde čuo od opozicije da bi želeo da preuzme. Ja se izvinjam što se malo odvajam od teme. Naravno, neka. Ali ovo je jasno vezano za to. Ja nisam čuo niko i od vođa opozicijnih stranaka da bi sad u ovom trenutku preuzeo da bude predsjednik države. On sad, pored tih stvari, pošto sad ima saradnike koje treba da završe taj posao, on je dao zeleno svetlo, policija radi na Voždovcu, policija radi dan, noć. Iz Beograda, znači, gospodin Milić svima je naredio da se krene konačno u obračun. Voždovac je ključni moment za drogu od 2000 na ovam. To da znate. I to je dalje neprekidno. Eto te. Da. Kada govorimo o toj balkanskoj ruti kod nas, koja je, mislim, mi smo jako trusno područje vezano za trgovinu narkoticima. Zašto smo mi interesantni toliko svima? Interesantni smo zbog prvog geografskog položaja, da vezani smo morem, a zemlja koja je vezana morem, a to je Crna Gora, Albanija, oni su vezani sa celim svetom. A drugo, nažalost, ovde zbog raznih svetskih eksperimenata, zbog uticaja velikih sila, zbog geostrateškog položaja, imamo mnogo eks-jugoslovenskih zemalja gde su vlasti nestabilne, gde su obaška što u Crnoj Gori vlast 30 godina se ne menja, što je ona duboko kriminalizovana, što je praktično Kosovo i Metohija provizorijum gde se odrađuju mnoge prljave poslove. To su postkonfliktna društva, dakle puno je tu kriminala, oružja, negativne selekcije, neizgrađenih institucija. Dakle, sve je to apsolutno pogodno da mi budemo vrata za te narkotike koji će kasnije jedan, nažalost, deo ostaje ovde, pa onda truje našu omladinu i naše ljude, ali najveći deo ide u Evropu. Prema tome, ovde je malo zaista problematično. Kada bi Evropa istinski želela da se bori protiv te najveće pošasti na svetu, ona bi sve svoje snage preusmerila na vrata Evrope. Dakle, oni bi svoje ljude preusmerili u Albaniju, u Crnu Goru, luke u Španiji, u Hrvatskoj. Međutim, nažalost, oni nemaju tu vrstu odlučnosti. Mi smo ovih dana pročitali jedan podatak, odnosno jednu brojku koja je užasna, da je u Americi samo od posljedica konzumiranja narkotika 107.000 ljudi umrlo. Dakle, to je ogroman broj. Jeste Amerika velika. A zamislite koliko je povezano ljudi sa kriminalom, koliko ljudi je u tome lancu. Vi imate jednu činjenicu da Amerika
ima preko 2 miliona zatvorenika. Dakle, to je zemlja koja ima najveći, najmoćniji taj represivni aparat i ogromnu, rekao bih, granu privrede koja se zove ta zatvorska industrija. A još 4 miliona čekaju da budu procesuirani. I, nažalost, najveći broj tu su Afroamerikanci, Latinosi i tako dalje iz nekih marginalnih društvenih grupa. Dakle, to je jedna neverovatna bolest. Amerika bi morala biti na čelu te koalicije borbe protiv toga zla. Evropa bi morala biti uz bok njoj, jer najveći, najužasnije posledice upravo trpi Amerika, Severna i Evropa, iz prostog razloga jer su to najbogatije zemlje. Dakle, neće niko sirotinji koja nema za hleb da prodaje drogu i neku, da kažemo, uslovno rečeno, ako se to može reći, kolega Marković će me ispraviti, neku finu drogu. To mogu sebi priuštiti samo oni koji su bogati. A bogati su u Evropi i Americi. Dakle, meni, moram priznati, nije jasna politika borbe protiv kriminala, odnosno tih opijata, protiv droga. A na koji način bi vi to, recimo, vi ste i... Znate kako? Kada bi centri moći u Americi i Evropi donijeli odluku, oni bi to rešili za 15 dana. 15 dana. Znači, kada bi oni hteli, ne bi ptica mogla da preleti iz Latinske Amerike u Evropu. Ptica. Međutim, problem je što su i tamo mnogi u kandžama mafije, u mnogim upleteni, potplaćeni, vođeni. Ne mogu bez njih. Znači, problem je o tome. Znači, problem svih problema je politika je duboko u kriminalu. To je nesreća. Pazite, niko nije moćniji od države. Ali mora biti na čelu kad kaže ministar policije, ja sam svoju glavu zaveštao. E, pazite, onda kriminal mora ozbiljno da se zamisli s kim ima posla. U takvim delatnostima vi morate prvo da zaveštate glavu. Jer nema ozbiljnih pomaka. Prema tome, ovo je... Pazite, mi smo ovde samo neko predvorje i neko koji otvara vrata, ali suština problema ovog sveta su političke elite Amerike, Evrope, njihove službe, njihovi korumpirani političari. Oni kada bi odlučili, verujte, možda je to preoptimistično, za 15 dana bi to bilo rešeno. Međutim, ne, oni to ne žele. Postoje tajni fondovi, to kolege znaju jako dobro. Mnogo tajnih fondova postoji koje službe koriste upravo od toga. Imate jedan podatak o kojem su pisali eminentni stručnjaci iz Amerike, Evrope, Rusije. U Afganistanu, kada je došao NATO, drastično je skočila proizvodnja opijata. Kad su talibani bili zbog ideologije, zbog vere, oni su sveli proizvodnju maka maltene na nulu. Kad je došao NATO, znači oni su imali ideju, recimo, da preusmere to ka Rusiji, dakle, da se tamo truju omladina, ali nažalost to je došlo do Evrope, to je došlo do Amerike. Tu su milijarde se prale, dakle, to su ti takozvani crni fondovi. Prema tome, nažalost, onaj koji se navodno prikazuje da se bori protiv kriminala, u suštini taj kriminal podržava. Jer, ponavljam, sva moć je u rukama države. Nema te organizacije koja može stati na crtu države ako je država prava. Ako je država nemoćna, izbušena, ako u njoj postoje ljudi koji su kupljeni, koji su vođeni, koji su korumpirani, mi imamo samo priču o kliničkim smrtima ove mafije, one mafije, ali kolega to najbolje zna. Najbolji pokazatelj da stvari počinju da se rešavaju jeste
cena droge na ulicama. Ako je cena ista, čitaj, nema tu nikakve borbe protiv kriminala. Dakle, kad bi drastično skočila cena, to je pokazatelj da je dotok presušen i da ljudi konzumenti ili oni koji se od toga žive, oni koji to diluju, bi imali veliki problem. Tako da ovaj svet inače nije na dobrom putu, a on, nažalost, nije na dobrom putu ni kad je u pitanju borba protiv kriminala. Dakle, da ponovim, rešenje enigme je politička elita Amerike, politička elita Evrope, a ovo bi se vrlo lako rešilo. Da, kada ste govorili o tajnim službama i tim tajnim stvarima i, na primjer, tim doktrinama koji su oni nametali kriminalcima, tu je i čuvena aplikacija Sky, da je ta u stvari aplikacija namerno plasirana da bi se razotkrile kriminalne grupe. Znate kako, te specijalne... Čak smo tu i Telegram imali, za Telegram su isto svojevremeno govorili da je to magična aplikacija, ne može ništa da se otkrije, pa smo videli da nisu baš tako stvari kao što su. Problem je u tome samo do koje mere te obaveštajne službe žele istinski da se obračunaju. Dakle, prvi problem za svaku ozbiljnu državu jeste da vi imate tajne račune obaveštajnih službi u koje maltene sem predsednika nema niko uvid. Znači, vi raspolažete neverovatnim svotama. Te svote mogu da se upotrebe, mogu da se zloupotrebe. Vi pod pričom nacionalnih interesa možete da sarađujete i sa kriminalcima, i svojima, i tuđima. Znači, to je jedan veo tajne u koji uvid ima samo nekoliko ljudi i vi tu sad možete da mnogo toga upotrebite, a još više zloupotrebite. Tako da je to izuzetan kanal gde praktično... Pazite, na jednom mestu je predsednik Putin rekao ne smeju se potceniti ljudi koji se bave kriminalom. Oni su izuzetno inteligentni. Da bi neko opstao i postao šef, on ima biološku borbu za opstanak na ulici. Dakle, onaj najjači pobeđuje. I ono što je posebno važno, to su ljudi koji su surovi i koji ne praštaju, imaju svoj neki kodeks. I to je ono što se ne sme potceniti. Međutim, ono što je također opet najvažnije, niko nije jači od države pod uslovom da državu vode pravi, moralni, časni i hrabri ljudi. Izvolite, gospodine Markoviću. Oko ovih telefona, da jednom razbijemo tu priču oko toga da su Sky telefone vrlo bitni. Evo, pogledajte, baš sam upravo. Znači, ovog momenta, samo ovo, policija vas već prati koje na merama. Dakle, ne morate vi da... Dovoljno da je uključen telefon. Dovoljno je samo da ga dotaknete. Tog momenta su svi aparati. Toliko je daleko otišao. Znači, Sky telefon je to samo priče, jer to je izmišljena isto aplikacija koji i sve ostale aplikacije, što ste vi rekli. Telegram, Viber. I tako dalje. Znači, to je samo što je skupa priča, 1000 evra, zaštićeni su i tako dalje. Opet je urađeno tako. Ali sve, kad žele da urade, znači samo se uključi tog momenta, ne treba dalje ništa da se priča. Znači, ako je kriminalac držao ovako ruku, slučajno na telefon ili se dopisivo, on njega prati i šta priča i šta piše i s kime se dopisa. Tako da razvijemo tu temu. Znači, smart telefoni su smrt za kriminal. Ne, sve, u suštini, kogod ima mobilne telefone, toliko je daleko otišlo da ne bi. Znate kako je, jako je opasno da kažemo Šarić je posjedao taj telefon i tako dalje. Šta su ti ljudi unutra radili koji su to? Kako je dolazilo do toga? I kako je moguće da je on imao taj telefon? Kako je moguće, jednostavno. Pa to je zato što upravo ovo što vam sada pričam. Šta ćeš sada ljudi, policija je toliko daleko otišla metodama. Vratio bi se na ono što se tiče, imamo odličnu saradnju, profesor u svakom slučaju je to malo, on je isto ogorčen, što smo mi svi građani ogorčeni na takve stvari. Imamo dobru saradnju sa DEO-om,
i ove sad najnovije i unutrašnje ove organizacije, ovo što je sad pala droga i što je sve to, to smo sve radili sa ljudima iz Amerike, iz Engleske, iz Nemačke, sve su službe uključene, svugde imaju svako svoj problem. Ono što je dobro profesor primetio, oni blokiraju sada američko, da ne dolaze brode u američko tržište, pa malo i puste vamo, razumete, ali zato mi imamo dobre službe, ja sam već rekao da li na ovoj televiziji u svakom slučaju da smo imali 3 čoveka u Brazilu gde su otkrili drogu i da je sve zajedno sa drugim službama koji su izlocirale to rešili. Dakle, ne može, još niko nije rođen na ovom svetu ko je pobegao od službe. Ne naše službe, nego policije i svega. Služba samo ako hoće da te otkrije, otkriće. Kao što sad imaju zadatke da otkrije, idemo u tome pravcu. Eto, to je to. I dobro je što je sve to umreženo. Koliko je u stvari značajna ta umreženost Ministarstva unutrašnjih poslova, čak i sa kolegama iz Hrvatske, kada govorimo o klanu Darka Šarića, rekla sam, ne samo Slovenija, Hrvatska, Milovac je upravo hrvatski državljanin. Jednom dobrom regionalnom policijskom saradnjom i ne samo regionalnom, ovo što je rekao gospodin Marković, to je zapravo suština. Mi smo mnoga saznanja dobili upravo od DEC-e i drugih znanja značajnih međunarodnih policijskih organizacija. Međutim, moram se nadovezati samo vrlo kratko na izlaganje profesora Kajteza. Suština jeste u toj političkoj želji da se izvrši obračun sa kriminalom. Zato Crna Gora nikad neće ući obračun sa kriminalom, zato što je sama po sebi kriminalizowana država. I od toga živi. A mi smo imali problem od 2000-te pa do neke 2010. 11. 12. kada smo imali takvu istu situaciju. Dakle, nama je tadašnje rukovodstvo na vlast doveo upravo jedan ozbiljan kriminalni klan, zemunski klan, koji je potom izvršio obračun sa tim istim strukturama vlasti koje je on doveo. Oni se uvek zavade iz svog razloga, jer vi kada ste vlast, vi morate da štitite interes države. Prosto to se od vas traži i očekuje. A oni ne mogu da prihvate da se vi obračunavate sa njima, jer je to u sukobu sa njihovim principima opstanka. Da. Mi moramo da iskoristimo ovo što nismo došli. Hvala, možda ćemo da iskoristimo posle pauze. Ali lepo je kad se profesori ovako... To, da, pa dobro. Birala sam društvo. Birala sam društvo, moram da kažem. Možda ćemo da nastavimo nakon kratke pauze, poštovani gledalci. Vreme je za kraću pauzu. Ne menjajte kanal Happy Televizije.